live. Miljana, nema to običan. Jo, vidi! Neko mi je stavio cigare. To je moja bubica i moja cigare. Ne laši. Yes. Nema majke. A, što je babi Milo? Možda i nije pite. Što je babi Milo, to je se snilo. Evo ovako. Kafeti nema tako. Oj, tako, Anđelčiću. Smaraš me? Ja, smaram te, ja. Zala ti smara. Pa nemoj da lažeš. Kad ti ja u očima vidim da me gotiviš. Ja da me gotivim, ali zbog onoga što si rekao, više mi se neće. Ti stvarno misliš da sam ja to rekao? Rekla mi Anita, ja njoj verujem. Evo, baš ti je neko rekao povjerljiv. U pičku, mater. Miljo, smiri se, Milojka. Milojka. A ja miksim povjerljiv. Ne, može tako. Joj, znaš šta treba za to, joj. Treba posla i posla, ponašanje. Ja sam sve ispiti povjerljiv. Pa kakvi? Ti se rokove nema. Ma ni blizu, joj. Ti se rokove nema. Ma ni blizu. Vidi kako te voli. Ma ni, ja voli. Volite. Sve sam ispite pokazio. Sve sam nema života za ispite rokove. Ne, jedi ga nizu. Onda ide dalje. Ajde. Ajde mi da spavamo. Ja moram. Laku noć. Laku noć sam da otiću. Laku noć, Miksi. Laku noć. Što okreniš tamo? Moj? Pa kažem ti. Dođi malo da se zagrbimo. Ne, može tako je. Može, može. Ne, može tako je. To kad moglo tako, onda svaki dan svako tako radi. Moj. Pa kak ti? Nije mi šanse. I ovo je previše. Hvala, Vlado! Oni se da. Svidio. Dosta, evo, to je to. I previše, skoliko je služba, i previše. Ajde, okreni se. Došao da, kao da bi je izbozo. Okreni se. Jel te boli da vidiš ovo? Okreni se mi ja. Ne, ni slučajno. Da li to je? Ni slučajno. Ne bi ovo. Ne bira mi jako ozbiljno. Ti si bre. Ne, može. Boli duži. Ja nemoj ponavno što se tako. Anita plaću sobi zbog tebe. Samo ti kažem. No, plaći ne boli. Da si već šao? Ne, zagluje me Marko. Suza, suzu stiže djeti. Izgleda da je sve ono što je Marija rekla bilo pravo. Šta je rekla? Šta je rekla Marija? On nije rekla ništa pa ti. Ne, intro. Jako, ti mi djeva s njima, a sad trašte se plati. Ja kad bi plati, ja bi jedi bez njih. Zato što me Marko je... A, tako znači. Ne kažu tebi, nego Aniti. Da vuče vodenice. Vuče vodenice. Gdje ćeš spavati? Nemoj me, nemoj me. Nemoj me, to da mi se ne da bude. Ljudi. Miljana, pokri se, molim. Pokri se, vidite sve, sve ti spavati. Spavam tu. U pokaz. Zeli nema. Jes lijepa samo ovo što se ponaša budalost. Ajde, okrini se tamo. Ajde. Tamo se okrini. Ne može ovo. Ne. Nećeš ne znam što je duže. Neće, ostavljaš me. Znači ideš svoj put. Ne. Opet ćeš pravi gledati. Ne. Ne može, ovo da ne.
Ovo sliku? Nije ovo njena slika. To se Miljana zove. Nije, to je Miki Mesić. Da.